nastavkom obeležimo nastavak, to jest potpunu realizaciju projekta koji je vrednosti 6,4 miliona evra. U okviru ovog projekta saradnja sa 17 opština i 4 regionalne deponije. Ideja nam je bila da kroz nabavku i podržavanje svih opština i regionalnih centara nabavimo 26 kamiona za prikupljanje otpada i preko 90.000 kanti. U proteklih 12 meseci smo intenzivno sarađivali sa svim opštinama, sa svim regionima, nabavili smo svu potrebnu opremu, sva oprema je distribuirana i podeljena svim lokalnim samoupravama kao i regionalnim deponijama i ovo je jedan od sastanaka gde želimo da vidimo napredak i eventualno nove ideje i nove planove za budućnost prilikom realizacije ovog i sličnog projekta u oblasti zaštite životne sredine. Konkretne informacije vezano za Pirot imamo, ali ćemo na ovom sastanku videti iz prostog razloga jer je oprema isporučena lokalnim samoupravama. Sad samo moramo da vidimo na sastanku da li je ta oprema delegirana, to jest isporučena lokalnom stanovništvu, to jest krajnjim korisnicima koji će i raditi tu primarnu separaciju.